Dobar si, dečko. Još samo jedan potez i bit ćeš spreman. Spreman za šta? Regsdale prvenstvo je tek za nedelju dana. Osim toga, od kada se ti takmičiš? Ne takmičim se, samo hoću da Tarik izgleda što bolje. Za snimanje reklame sa Don DeMarco. Ko? Da li si odrasla u ambaru? U stvari, da znaš da jesam. Don snima TV reklame i treba joj ženski jahač za sledeću. Izgleda da je čula za mene. Savršenstvo. A za šta je reklama? Baš me briga. Samo znam da ću postati zvezda. Ima i drugih jahača u dvorištu, Vanessa. Aha. Tanja, Keri, Bianca. I one su se prijavile, ali izvini. U svakom slučaju nemaju šansu protiv mene. Osim, a šta ti kažeš, Wendy? Ne, ne. Ma da, nemoguće je takmičiti se sa tobom, Vanessa. Ti si rođena glumica. Ni sama ne bih rekla bolje. A sada mi izvinite, moram da se spremim za audiciju. Ako Vanessa dobije ulogu, to će biti noćna mora. Znači, ništa se neće promeniti. Wendy, tražite tvoj tata. U kuhinji. Dobro, hvala Flavio. Šta? Wow. Izgledaš... Nervozno, zabrinuto, kao da ne ličim na sebe. Htela sam da kažem zbunjeno. I tako. Teško se snalazim sa ovim ugovorima. Čemu služe? Don DeMarco dolazi da snima reklamu. Znam, čula sam. Neki ljudi samo o tome govore. Zar ne misliš da će snimanje da poremeti red? Da, ali jedan dan snimanja će platiti hranu za konje za mesec dana. Da li ćeš moći da provedeš Don okolo kada dođe? Imam sastanak sa advokatom. Važi, ali treniram za Regsdale prvenstvo sledeće nedelje. Verujem da moja nadarena ćerka može da postigne oba. Hvala. Vrlo lepo, Robin. Trebalo mi je 6 mjeseci da naučim taj potez. Amigo voli akrobatsko jahanje, zar ne, momče? To je bilo sjajno. Da li možemo da se upišemo na časove? Nema šanse. Da konj kao što je sultan izvodi trikove, ne bih rekao. Govorio sam o Amigu. Možda će nas Robin pustiti da isprobamo neki pokret. Ako se trener slaže, u redu je. U stvari... Mislio sam da organizujem prikupljanje novca za utočište. Šta ako vas ja sve treniram? Za spektakularnu veliku završnicu. O, da, računaj na mene. Sve probam barem jednom. Obično uvek pobedim. Da, pravi Kristijan. Niko se ne naslanja na stup kao ti, Vanessa. Iš, zaklanjaš mi svetlo. Zašto? Šta se dešava? Kakva savršena fotografija. Uslikaj što više. Šta ona misli ko je? Mogu da zamislim. Lepa devojka jaše na livadi. Sa vetrom u kosi. Oprezna. Divlja je i neukročena. Kao i njen konj. Ali kako ga ona jaše? Ovo je savršeno. Vidim scenu. Lepa devojka izvodi nemoguć skok na svom vernom konju. Muzika se čuje i avantura počinje. Pole, daj Wendy bočicu. Ja sam Wendy. Ti si treća osoba na svetu koja će ovo da pomiriše. Baš je jako. Pogledaj to slatko polje. To se zove škola na otvorenom. Sviđa mi se starinski izgled. Već vidim. Ovo je savršeno. Pole! Oh,
tvoj jadni pokušaj da se istakneš neće uspeti, znaš? O čemu pričaš? I citiram: nemoguće je takmičiti se sa tobom, Vanessa. Ti si rođena glumica. Samo pomažem tati time što vodim Dawnu obilazak. Ne jurim tvoju ulogu, Vanessa. Aha, slažeš se da je uloga moja. Po stoti put, to jeste tvoja uloga. Zauzeta sam, treniram za nešto važno. Sjajno, onda ti ne smeta ako uzmem ovo. Da li su svi u svetu zabave šašavi? O! Ups, izvini. Oh, trebalo mi je 100 godina da to namestim. Sljedeći. Snaga, okretnost, otmenost, moć. Da li imaš šta je potrebno? Da li da pokušam opet? Nikako. Sljedeći. Ali ja sam... Sljedeći. Dobar pokušaj. Snaga, okretnost, otmenost. Spremna da poziram? Ne. Hajde, ljudi! Sljedeći! Svet zabave je teži nego što izgleda. Nemam ceo dan. Devojka, konjska... Ja? Šta je sa vama, ljudi? Sljedeći! Molim vas, recite mi da postoji neko ko može da izgovori rečenicu. Whitney! Wendy! Ne, hvala. Ja sam ovdje kao poslovođa. Imamo samo još jednu devojku da saslušamo. Snaga, okretnost, otmenost, moć. Da li imaš sve što je potrebno? Savršena si. Da, znam. Razgovarat ćemo napolju. Znam da odbijanje boli, ali ne plačite. Neki ljudi nisu stvoreni za život pred kamerama. Mi ne plačemo. Taj parfem smrdi. I? Šta sad? Da li potpisujemo ugovor? Koliko plaćate? Idemo redom. Spremna za skok? Izvinite. Skok? Svi ste skakači, zar ne? Nemoj da mi kažeš da moramo sve ponovo. Videla si ostale? Naravno da ne. Mislila sam, ne mogu da skačem odmah, jer... Tarik je upravo jeo i mora da se odmori. Osim toga, nemam šešir za jahanje. Dobro, vratit ću se sutra sa odećom. Jedva čekam da namirišem, da vidim tebe i Tarika u akciji. Šta? Preuzimate školu na otvorenom? Samo par dana, sve piše u ugovoru. Idemo, ljudi! Dobra devojka. Vanessa, uplašila si me. Izvini, vrlo sam uzbuđena. Znam, jer postaješ zvezda. Ne, nego zato što ćeš da me učiš da skačem. Zašto bih to radila? Pa, zato što smo rođake i treba da naučim da skačem, a ti si najbolji skakač ovdje. Hvala. Ali zauzeta sam treningom za Rexdale, sećaš se? Hajde! Kad te molim, bit ćemo brze. Nijedna reklama nije vrijedna tvoje bezbednosti, Vanessa, ili Tarikove. Reci to u istinu. Dobro, vidjet ću nekog drugog. To je to, idemo. Vanessa, pazi! Wow, Tarik, wow, dečko. Da li su svi dobro? Da, ali to je bilo baš blizu. Znam, izvini. Tarik me ne sluša.
Ne možeš da naučiš da skačeš za dan. I to samo da bi snimala neku bezveznu reklamu. To nije bezvezna reklama. Meni je to važno, Wendy. Znam da ona to može. Imaćeš celu školu. Čim završim sa ovim skokom? Dobro. Kako se približavaš skoku, pokušaj da naciljaš ovu liniju. Odgurni se i onda se nagni u trenutku kada se tarik odrazi. Samo fino i polako. Smirenost i kontrola su najvažniji. U redu, shvatila sam. Zar nisi rekla da znaš da skačeš? Don! Šta radiš ovde? Flavio je rekao da si ovde. Flavio! Donela sam odeću za snimanje. O, u redu. Mislila sam da dolaziš kasnije. Tarik ima veoma loš dan. Sirotan. Ne znam mnogo o skokovima, ali čini mi se da oboje imate loš dan. E, to se zove skakač. Oh. Uloga je tvoja, ako je želiš. Molim? Želim te za moju reklamu. Želiš mene za reklamu? Želiš nju za reklamu? Oh. Iskreno, ne mogu da snimam. Nemam vremena. Treniram za veliko takmičenje sledeće nedelje i nisam rođena za svet zabave, Dawn. Pa šta, prirodno si, Wendy, rođeni skakač. Pogodila si mi ime. Žao mi je, Dawn. Platit ćemo duplo. Šta? Tati treba novac. Znači pristaješ? Ova odeća je pogrešna. Tražit ću da ti s mesta pošalju novu. Namerno si ukrala moju ulogu! Šta? Ne, samo sam vežbala za Ragsdale. O, poštedi me toga! Svesno si htela da ostaviš utisak na Dawn. Ne, nisam kriva što stvarno znam da skačem, Vanessa. Da, ali umeš li da glumiš? Kad Dawn kaže akcija, zaletećeš se, skočit ćeš i zaboravit ćeš tekst. Kao što si rekla, Wendy, rođena za ovo. Da li ti imaš šta je potrebno? Da li imaš šta je potrebno? Oh, nema svrhe. Svuda sam te tražila. Onda je moje skrivanje pun pogodak. Da li ovo ima neke veze sa reklamom? Ne. Ima sve veze sa reklamom. Čekaj, kako znaš? Moja najbolja drugarica će biti na televiziji. Pročulo se. Sad ću biti ponižena pred publikom. O čemu to pričaš? Možda je Vanessa u pravu. Svi. O, svi će mi se smejati. Pusti ti Vanessu. To je jedna rečenica. Bićeš sjajna. Samo da se navikneš na kameru. Stvarno? Potrebno ti je samo malo vežbe. A tu ja stupam na scenu. Tajna za stav na jednoj nozi je da ravnoteža bude ravnomerno raspoređena na amigovim leđima. Baš kao što Robin radi. Mogu li da pokušam? Oooo, polako, dečko. Da, i zvanično si jahač akrobata, Jerry. Da, uspeo sam. Upamti šta sam te naučio. Hvala, mislim da sam shvatio. Hajde, dečko. Hajmo. Hajde, dečko, idemo. Idemo, dečko. Idemo, hop. Šta je sa stavom na jednoj nozi? To je za decu. Ja sam bolji od toga. Oh!
zaboravi ovo. Dobro, momci, dovoljno je. Šta to radiš? Pa, ja te navikavam na kameru. Uskoro nećeš ni znati da je tu. Au! Au! Kao što ti ne znaš da je krevet tu. Tako je. Au, baš tako. Jao! Hej, šta je to? Tu je i poruka. Otvori je. Draga Wendy, ovo je tvoja odeća za sutrašnje snimanje. Dawn. O, probaj je. Pomoći će ti da se uživiš u ulogu. Izgledaš kao junakinja iz jednog od onih romantičnih romana. Osim tog izraza na licu. Šta nije u redu? Da li se šališ? Nije odgovarajuće za jahanje. Ne mogu da jašem u ovome. Nikako. Wow, to liči na nešto što bi Vanessa nosila. Pa nije Vanessa dobila ulogu, nego ja. A i novac će koristiti Ružinoj dolini. Šta sam rekla? Glumci. Ako si ovdje da me nateraš da se vratim na konja ili nešto slično, zaboravi. Nema šanse. Dobro. Kada sam bio jahač akrobata, zvali smo se Crveni đavoli. Nije bilo bitno ostati na konju, već pasti. To je značilo da izvodimo najuzbudljivije trikove i publika je to obožavala. Nije bilo važno ko pobeđuje, a ko gubi. Svi smo zajedno bili u tome. U skokovima nas uče da pobeđujemo. U ovoj predstavi jedini pobednik je utočište za životinje. Ako se predomisliš, Robin i ja ćemo biti tamo celo večer. I sam Ivo. Hajdemo ljudi, šminka! Namesti konju rep! Oh, da li sam okružena blesama? Nestručnost! Oh, da li je šešir neophodan, Willow? Wendy, ako ja skačem, onda jeste. Ah, zašto sam ja ovo zaslužila? Doterat ćemo to u montaži. Da li bi ovo trebalo da bude livada? Sve ćemo to kasnije da namontiramo. Već vidim. Reći ću akcija i ti ćeš preskočiti ogradu. Onda galopom dođi ovdje i reci svoj tekst. Razumeš? Razumem. Idemo, devojko. Spremi se! Wow, wow! Dawn, možeš li da ne vičeš? Plašiš, Penny. Ups, izvini. Razmišljam. Možda bi trebalo da izvedemo skok preko vode. Zašto? Imaš 20 minuta. Dobrodošla u divni svet zabave, gdje je čekanje samo deo igre. Ne brini, Wendy. Skoro smo gotovi. Svaka čast. Konačno. Na redu si. Hajde, Wendy. Možeš ti to. Srećno. Spremna? Tišina na snimanju. I... akcija! Šta je sad bilo? Oh, ne vredi. Prosto nije kako treba. Stvarno je kasno. Raširena ograda će nam dati više prostora. Da možeš da popraviš u montaži? Tako je. I akcija! Znam.
Izvini. Da li se šališ? Bilo je sjajno, delovalo je tako... Opasno. I jeste opasno. Ovo je savršeno. Idemo još jednom. Izbjegli smo nesreću. Penny je ovdje ceo dan. Potrebna joj je voda, hrana i odmor. Nema još pauze. Osim toga dobiješ duplo više novca. Pa žao mi je, ali nema novca koji je vredan rizikovanja zdravlja i bezbednosti mog konja. Dajem otkaz. Da li još nešto može da krene loše? Neko je tražio zamenu? Pošto ne znaš da skačeš, da li možeš bar da padaš kao što je Wendy skoro uradila? Važi. Nema problema. Vanessa, to je veliki problem. Idi presvuti se i požuri. Zahvaljujući Vili, nemamo ceo dan. Wendy, sada ti žuriš. Čula si, ženu? Ne možeš da glumataš zvezdu. Wow, dobri su. Da, aha. Šta je sad? Samo neka kašnjenja. Pole, bolje da je nešto važno. Hajde, dečko, idemo. Idemo. Hop, hop. Sada to rade? Da li znaš kuda? Naravno, prati nas. Ama baš ne razumem. Kuda su krenuli? Ćemo nevjerovatnu reklamu. Hvala ti ponovo što si me primio u ekipu, Jojo. Nisam to uradio. Ti jesi deo ekipe, Kristijane. Pole, ček! Biće veoma teško rastati se od ovoga. Zvanično je, prikupljanje novca je uspjelo. A još uvijek nismo ni nastupili pred publikom. Hvala, momci. Vaš novac ide za dobru stvar. Ne mogu da verujem da nas je obe odbila. Izvini, ja sam dala otkaz. Osim toga, utočište je sjajna stvar. Naravno da jeste. Ali kako je Dawn mogla da me zameni, a da ne pomisli ni na tren kako ću se osjećati? Svet zabave je promenljiv. I još nešto. Kako dečaci mogu da reklamiraju parfem za devojke? U stvari, to jeste muški parfem, zar to nisi znala? Da sam znala. Da li bi ga koristila bukvalno svaki dan? U svakom slučaju, reklama je o dečacima koji se divno zabavljaju. Mnogo čistije, trebalo je da idemo sa tim od početka. Pole! Šta sam rekla? Promenljiv. Aleksandra Širkić, Aleksandra Tomić, Andrijana Oliverić, Snežana Jeremić-Nešković, Dejan Dedić i Marko Marković. Tonski snimatelj Milovan Knežević. Montaža Dejan Pavlović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.